E mi polako krećemo sa sportskim pričama i gostovanjima. Za naše gosta sigurno možemo reći da je pravi ambasador Crne Gore kada je sport u pitanju. Vice šampion svijeta u judou 2011. godine, osvajač brojnih medalja i trostruki učesnik olimpijskih igara. Izvanredan rezultat iz Pariza donio mi je priznanje za najboljeg sportistu Crne Gore 2011. godine. U Londonu 2012. godine nosio je crnogorsku zastavu na otvaranju najveće planetarne smotre sportista. Sa nama u studiju Vikenda, ujedno ovu emisiju otvara Srđan Mrvaljević. Srđane, dobar dan i dobrodošao i hvala naravno na vremenu koje izdvajate za nas. Dobar dan, hvala vam na pozivu i veliki pozdrav vama i svim gledalcima. Da, evo Srđane, Ana je negdje u najavi rekla trostruki učesnik olimpijskih igara, ali ono što mi znamo je da vi sada vrijedno radite na tome da i četvrti put budete na olimpijskim igrama. Kako protiče sve to? Pa dobro, zaista, biti tri olimpijska ciklusa u samom vrhu jednog olimpijskog borilačkog sporta nije mala stvar, zaista sam ponosan sam na to. Ali moj cilj je sada da probam da ispunim normu za olimpijske igre u Parizu 2024. Posvećen sam tome. To je onako jedan dosta ambiciozan cilj koji sam postavio. Nimalo nije lako ostvariti ga, ali eto, ja ću dati sve od sebe, pokušat ću. Zdravstveno sam dobar i video sam kroz sparinge da još uvek mogu da pružim dobre mečeve, tako da pokušat ćemo. Da. Ono što uvijek volimo da istaknemo jeste, Srđane, da ste naš sugrađan, da toliko volite Nikšu Crnu Goru, a to je posebno ponosno jer ste i vice šampion. Pa ja zaista volim Nikšić i meni su i pradeda i deda i otac rođeni ovde i zaista ovaj, evo i ja sada pravim kuću ovaj, u Nikšiću i ako sam mogao da živim u Beogradu ili na moru ili bilo gde drugo, ja zaista volim Nikšić i zbog toga sam se i odlučio na to. Tako da smatram da su Nikšićani veoma kvalitetni ljudi i zaista se jako lepo odnosimo. E sad, ono što je vrlo zanimljivo, to negdje smo pomenuli kroz neki neformalan razgovor, jeste da je i nekima dobro došlo što ste još uvijek ovdje u Nikšiću naročito, a to su dva dičaka koja su vrlo uspješna u ovome sportu i ajde, negdje treniraju sa vama. Zvanično još uvijek nijeste, da kažem, upustili se u te trenerske vode, ali imate neko ko vas prati, ko je vrlo uporan i negdje džudo ostaje na tim mlađim generacijama. Ko je u pitanju, Srđane, kako sve to protiče, kakve su nam u stvari ti mladi talenti ovaj, o kojima ćemo pričati za koju godinu? Pa da, to je za mene ovako jedna potpuno nova priča. Znači, dva juniora su u pitanju, to su Andrija Martinović i Petar Goranović, koji su još pre godinu i po dana ovaj, došli kod mene i pitali me da li bi mogli sa mnom da treniraju i da im na neki način malo pomognem i da ih vodim kroz to. Ovaj, ja sam prihvatio, zaista sam očekivao da kada budu radili te treninge da će vrlo brzo odustati, jer to nimalo nisu naivni treninzi. Imao sam kroz karijeru često tako neko je želeo da se priključi, ali vrlo brzo su odustajali, međutim ne, oni su istrajali i zaista želim da ih pohvalim, zaista rade veoma posvećeno i ja verujem da su oni budućnost i judo kluba Akademika, ali i crnogorskog judo sporta. Da, Srđane, kada posmatrate mlađe generacije, kada smo se već dotakli te teme, kada se možda vratite i u korak nazad, kada uporedite sebe, kada ste počinjali njih danas, kad vidite kako vam to izgleda? Da li ste možda tu negdje sublizni? Pa ja sam to pričao, nažalost, ja sam to pričao i pre 10-12 godina, da oni su odličan potencijal, zaista, deca iz Nikšića i pogotovo koji imaju prođu školu judo kluba Akademik su strašan potencijal i oni u tim mlađim uzrasnim kategorijama prave određene rezultate i na prvenstvima Evrope dok su kadeti i u juniorima, međutim kada dođu do seniora oni jednostavno to se izgubi. To nije njihova krivica, to je krivica sistema. To smo često čuli inače od profesionalnih sportista. Tako je, ja vam garantujem da ima sigurno 5-6 njih koji nimalo nisu bili loši od mene. Zaista nisu bili nimalo loši i verujem da su imali pravu podršku sistema, da se malo više brinulo o njima u tim trenucima kada je njima trebalo da se brine o njima, kada su oni bili najbolji, verujem da bi imali
još neku evropsku ili svetsku medalju ili možda olimpijsku, tako da ovaj, i dan danas je takva situacija ima jako puno talenata. Ja volim da kažem da je to odlična investicija koja ne vredi ništa. Znači, ako se ne uloži, jednostavno, to je odličan potencijal koji ne vredi, ali ako bi se malo brinulo o tim ljudima i ako bi počelo malo da se radi na drugačiji način, malo više posvećenije, mislim da bi vrlo brzo odatle izašao neko ko bi onako bio top level, da kažemo, neki borac za olimpijske igre ili tako. Jasno. E sad, Srđane, vi ste još uvijek aktivni, evo pričali smo o sakupljanju te norme za olimpijske igre, četvrti put koje bi trebale biti. Jeste li nekada razmišljali kad završite sa profesionalnom sportskom karijerom, možda da se definitivno upustite u te trenerske vode, da to bude baš upravo, negdje imate iskustva sa takmičenjima, imate iskustva sa sistemom i kako to sve izgleda, pa da možda vi upravo budete taj koji će pomoći nekom da dostigne te neke visine i sportske rezultate o kojima govorimo? Ja ću svakako pomagati i uvek sam pomagao i to će vam reći svi takmičari iz judo kluba Akademika. Meni ne treba funkcija da bi to radio i ja ću im se uvek naći i pomoći. Međutim, zaista da bi oni dosekli taj neki rezultat mora da bude jedan kvalitetni sistem, počevši od saveza koji prati ministarstvo, koji prati Crnogorski olimpijski komitet. Judo je prolazio dosta velike krize u prošlosti u tom trvenju između rukovodstva i dosta nekih negativnih priča i tu se izgubilo 10 godina sigurno, tih 10 godina koji bi njima možda omogućile da naprave rezultat. Što se mene lično tiče, svakako da bih voleo da uvek ostanem jednim delom u judovu, možda ću se ja baviti nekim drugim stvarima i verovatno ću se baviti nekim drugim stvarima, ali voleo bi da uvek jedan deo mog života bude posvećen, da će to biti kroz trenerski rad ili kroz neku funkciju u savezu ili u klubu svom ili vidjet ćemo, ali svakako da razmišljam u tom pravcu i želeo bih da nikada ne izađem iz judoa, jer smatram da mu veoma puno dugujem i da teško da ću moći da mu se odužim za ovaj život. Da, koliko je zapravo judo uticao da budete ono što vi jeste danas? Koliko vas je promijeni i kreira u količu? Pa ja mislim, ajde da kažem, u porodica i judo, da je to otprilike nešto što me je oblikovalo. Što me je oblikovalo, judo sigurno ima tu ogromne zasluge. Ja volim da kažem da je judo najbolja moguća aplikacija uma i tela i jedna jako dobra platforma za svako dete koje kreće i u sport i u život. Tako da, judo je jedna fantastična stvar, čak i od strane UNICEF-a proglašen za najkorisniji sport za decu i sigurno da osim rezultata i medalja koji su po meni najmanji benefit koji dobijate kroz judo, imate još puno benefita koje vam judo pruža. Da, e sad, znam to sigurno da jedan od razloga zašto još uvijek tako vrijedno trenirate, sem što ste navikli na judo, sem što ga volite i sem što je to nešto čime želite da se bavite cijeli život, jeste, a to ste nam rekli da bi voljeli u jednom momentu da na nekom zapaženom takmičenju vas gleda i vaš sin. E to je sad uloga koju moramo definitivno pomenuti u vašem životu. Da li je on... Vaš sin je mali još uvijek, pretpostavljam negdje nije svjesen da šta ste vi sve postigli i kakve medalje sve imate, ali primjećate li kod njega tu ljubav prema sportu koju vi gajite, koju ste gajili dok ste bili mali? On ima godinu i 8 mjeseci i eto, pre godinu i 8 mjeseci sam ja, moja supruga i ja smo dobili tu novu ulogu, najbitniju u životu, da budemo roditelji, tako da istina je da je jedan od mojih motiva zbog kojih sam produžio karijeru, jer ja sam već 39 godina, to jako retko ćete naći nekoga da u tim godinama baš želi da izlazi na crtu najboljima, to nije baš najpametnije, pogotovo u judovu, ali jedan od mojih motiva je i taj što bih voleo da, eto, to neko moje poslednje takmičenje i da on bude negde možda 3 ili 4 godine, da bude svestan da se, eto, tata negde borio ili da ga je gledao i ako bi to moglo da mu ostane u sećanju, zaista bih to voleo. A što se njega tiče, on je jedno veoma onako slatko, umiljato, živo dete koje je hiperaktivno, zaista hiperaktivno. On obožava loptu, ja ne znam, ja sam isto voleo loptu kao mali, tako da verujem da će sigurno biti, ja ću uraditi sve što je do mene da ga usmerim na sport i naravno uradit ću sve što je do mene da ga usmerim na judo. Da. Iako je mama protiv toga, ali
šta god on bude želeo i ja bi bio presrećan da on bude u sportu, uopšte ne mora bude ni vrhunski sportista, ni šampion, ni ne znam, NBA igrač ili bilo šta drugo, neka samo bude u sportu i neka ga sport lagano oblikuje kroz njegovo odrastanje, sazrevanje i siguran sam da će tako postati mnogo bolji i kvalitetni čovjek, a to je ono što je meni najbitnije. Da, sport je zasigurno kroz vašu porodicu uvržen. Evo, mi ste možda i ljubav naslijedili od vašeg oca koji vam je bio u jednom trenutku i trener. Kako je sve to izgledalo? Kako je... Jeste, kako, i moj... kako bi bio osjećaj kad vam je otac ujedno i trener i otac? Da li ste mogli to da razdvojiti? Da li je bio strožiji možda prema vama u odnosu na ostale kandidate ili takmičare? Pa, ja sam rođen u Beogradu, u Rakovici, bukvalno sala judo kluba Rakovice, to je klub koji je jedan od najuspešnijih klubova u bivšoj Jugoslaviji. Moj otac je jedan od najuspešnijih trenera i selektora bivše Jugoslavije i to je zaista klub nalik akademiku, gde vi u svakom trenutku imate po, ne znam, 10-15 šampiona države u raznim uzrasnim kategorijama i ja sam neko ko je kao mali stalno bio u sali, gledao, za mene to bilo fantastično, ti veliki ljudi u kimonima, onda strunjača gde vi možete se prevrćete da budete iz vaše mašte sve što poželite, Superman, Spiderman, Ninja Kornjača, ne znam, ja. Tako da imao sam dosta veliki problem da se nametnem svom ocu. Nisam bio baš uspešan kao mali, bio sam dosta onako butmasti, nisam bio uspešan, radio sam uvijek sa starijima, jačima, nisam dugo mogao da uzmem medalju, uglavnom sam gubio, plako sam, znači to se znalo, svako takmičenje, bar dva puta se plače. I tek tamo negde u krajem kadeta, juniora, kada sam malo odskočio i kada se videlo da je u pitanju takmičar koji može da napravi međunarodni rezultat, tad sam uspio da se izborim za potpuni fokus svog oca i naravno da puno znači kada imate podršku svoje porodice cele, ja sam je apsolutno imao i brata i sestre i moje majke i oca, tako da sigurno da su oni najzaslužniji što sam ja imao jednu ovako finu i uspešnu sportsku karijeru. Da, iako neki početni momenti te sportske karijere, kako ste i sami rekli, nisu bili onako baš najslavniji, naročito da, kad ste bili mlađi, šta vas je u stvari najviše motivisalo da ostanete u ovom sportu? Pa, kažem vam, judo je zaista neverovatan sport i to je nešto što je potpuno egzaktno i što je realno i to je nešto što je samo vaše. I jednostavno, koliko god da imate podršku ili nemate podršku, naravno, bilo je puno perioda kad ja nisam imao podršku i jako sam vredeo, ali jednostavno to je nešto što je vaše, voleo sam i dan danas imam tu strast prema borbi, prema takmičenju, veoma sam kompetitivan, volim da se takmičim. I judo mi je omogućio da jednu odličnu platformu gde sam mogao da pokažem i koliko sam jak i koliko sam hrabar i koliko sam brz i koliko sam čvrst i sve sam nekako gledao kroz to i sreća eto da sam mogao to tu da pokažem, da nisam morao na nekim drugim mestima i zato je judo fantastičan, da, pogotovo za mušku decu da kažemo, da sve ono što bi možda pokazivali u nekom negativnom smislu, oni imaju mogućnost da to pokažu na strunjači i često kada sam ovako nešto bio onako gord malo i ovo, često mi otac rekao pa evo pokaži na strunjači, nemaš potrebe da pokaži koliko si to jak i ovo je tu i uvek malo teže da se pokaže i onda je to zaista jedan odličan poligon za te stvari i ta neka ljubav, to je verovatno u početku bila neka simpatija pa onda zaljubljenost, pa onda jedna ogromna ljubav, sad čak mislim u mojim godinama da je to neka opsesija i nadam se da će me uskoro proći potpuno, da zaista kad posle 40. godine bilo bi suludo da se borite, takmičite. A sad Srđane, baš kad pomislite na taj moment da u jednom trenutku ćete morati definitivno da se oprostite od profesionalnog sporta, da li vam to stvara neki pritisak? Kako zamišljate taj moment uopšte da će izgledati? Čini mi se da će se ta energija prenositi na mlađe generacije, da će to biti ulozi trenera. Da, to si upravo i sa ova dva momka koja radim, ja nekako već polako počinjem da kompenzujem taj moj kraj sa njihovim početkom. I verovatno će u nekom momentu to, mislim da će ići dosta onako lagano, da neće to biti neki veliki stres za mene, jer ja zaista sam kao sportista potpuno ispunjen.
bez obzira sada na ovih još godinu, godinu i po dana koliko sam ja još odlučio da se takmičim i da li ću ja ispuniti normu i sve, ja sam potpuno ostvaren. Nemam nikakvu u sebi gorčinu da sam mogao da napravim nešto više, a nisam zbog nečega. Pa dobro, uvek može sport... Mi smo samo istakli nešto, da, bilo sportu, je to još dosta medalja sportu, pobjeda, u sportu uvek može više, opet ostaje taj žal, možda kod mene ne, ali možda kod nekih drugih ljudi za tom olimpijskom da. Medaljom i tim Pekingom gde sam sa tri pobede u četvrtfinalu izgubio na produžetke, gde sam, verovatno da sam prošao, možda bi bio i olimpijski šampion, možda, ali medalju bi sigurno uzeo. Tako da, ali ja zaista nemam, jer za mene sport je egzaktan i ja kažem sigurno da sam vredeo da bi prošao i za tu medalju. Znači, toliko koliko sam vredeo, toliko sam napravio i apsolutno nemam nikakvu gorčinu u sebi i mislim da će taj transfer, kada dođe taj dan, ako onačno kažeš dobro, sad si prekinuo, da će to kod mene ići veoma lagano. Da, evo, prije ste pomenuli dok ste bili dječak, još kao klinac, teško ste se nekako suočavali sa porazima. Kako je to išlo kasnije? Kako ste prihvatali poraze? Evo, i do samog Pekinga? Ja sam dugo plako, to je sramota, ali ja sam dugo plako, ja sam već bio veliki momak kad izgubim isto ponekad. Je li u Pekingu bilo suza? Ja, bilo je suza. Bilo je suza, ali to su onako suze koje same idu. Da. Ali zaista sam, do 13. 14. već sam bio veliki mom, tato je već bilo sramota, gledo me onako, kad izgubim, retko sam gubio tada, već sam počeo ređe da gubim, ali onako uvek sam plako i onda uvek kad vidim, sad kad odim pa gledam to dečje takmičenje, potpuno razumem tu decu koja plaču i jedan apel roditeljima, nemojte da im branite, ne znate kako je njima i kakav je to stres kad vam deca izlaze na strunjaču i to vama izgleda, i vama je verovatno stres kao roditeljima, ali to je njima puta 10. I to njima znači puta 10, tako da nemojte ih mnogo grditi kad plaču i to je sasvim normalno. Jasno. E sad, osim što sport razvija mnoge lijepe osobine kod onih koji se bave sportom, naročito profesionalnim, kod vas je istakao još jednu lijepu crtu koju svakako moramo pomenuti, a to je i ta humanitarni rad. Pa, jeste, ja u principu uvek se odazivam tim akcijama, smatram da je to moja obaveza, ali mnogo pre te obaveze to mi zaista pričinjava jedno veliko zadovoljstvo. I mislim da svi ljudi kada mogu trebaju da pomognu i trebaju da budu odgovorni i da na taj način svi zajedno možemo da utičemo da ovaj svet bude malo lagodniji za život, da pojedinac kao pojedinac ne može ništa sam da uradi. Nepravda je prisutna, znači mi se ne samo na strunjači, nego i u životu. Jeste, nepravda je... Da li su vas pratile nepravde? Jesu. Sportsku karijeru? Jesu. Bilo je dosta nepravdi, život nije uvek fair, najčešće nije ni lagan, ali jednostavno džudo vas nauči da koliko god da jako padnete, morate da ustanete i koliko god da vam sada trenutno deluje nešto strašno i katastrofalno, da je sutra ipak novi dan, da morate da ustanete, da morate da radite treninge, da morate da nastavite, da se borite i nekako ja to primenjujem u životu. Tako da i susretao sam se naravno kao i mnogi ljudi sa nepravdama, ali... opet kažem, nije me to učinilo lošim čovekom, niti mi ostavilo neku gorčinu, niti mi ostavilo neku traumu da bi ja sad nekome hteo da nanesem nepravdu. Čak što je više uvek znam kako je to i onda se uvek trudim da ne pogrešim. I zaista nikada namerno nisam ni prema kome pogrešio, možda slučajno jesam, ali namerno nikada. A sad, jedan vrlo važan moment kod svakog sportiste jeste i taj psihološki moment, odnosno ta mentalna stabilnost. Sada se čini mi se više radi sa djecom koja planiraju profesionalnim sportom da se bave u narednom periodu, odnosno životu. Možda to nije bio Srđane slučaj kad ste vi počinjali. Eto, vi ste imali negdje i oca, možda koji je bio ujedno i vaš trener, ali i psiholog. Šta mislite, kakva je situacija što se sporta u Crnoj Gori tiče i tog psihološkog momenta i pripreme u stvari djece za sve te momente koji slijede?
Pa jedna od prednosti judoa je što nije visoko profitabilan sport i samim tim se ta ambicija i kod roditelja i kod menadžera i ovde smanjuje i pojedinačni je sport, jedan je na jedan, nije ekipni sport gde ako vam je tata ili mama neko poznat ili sponsor kluba ili ovo mogu da vas guraju recimo da igrate na tom mestu dok neko ko je bolji sedi. Tako da judo je još zbog toga ga još, to je još jedna stvar zbog koje je on onako realan, egzaktan i zašto ga ja baš volim. Veoma je fair i veoma je realan. Što se tiče tih nekih psiholoških priprema, sigurno da je po meni i iz mog iskustva je glava prva komponenta koja odlučuje da li će neko biti šampion ili ne. Niti talenat, niti bilo šta, znači jednostavno kad neko ima dobar nervni sistem, kad ima dobru psihu, kad je mentalno jak, da može da podnese teške napore, da može dugo da podnosi teške napore, da može da istraje u tome, taj će sigurno napraviti rezultat i kada tako radite, vi dobijate tu jednu psihičku stabilnost da u nekim presudnim i teškim momentima odreagujete uvek najbolje što možete i to je ono što od miliona i miliona džudista odvaja tih ne znam koliko vrhunskih od svih ostalih, inače svi vrlo slično, nema danas više tajni, danas imamo internet, imaju program i nema danas više nekih tajni ni u periodizaciji, ni u treninzima, sve je to vrlo slično, sve to možete naći na internetu, ali je glava ta komponenta koja na kraju odluči. Da li su te teški momenti upravo bili vaše povrede? Znamo da ste se borili kad ste bili povrijeđeni. Povrede su jako nezgodne stvari. Koliko one utiču, evo kad pominjemo već psihičku stabilnost, koliko one znaju tu da poremete cijeli sistem? To si odlično detektovala. Oni najviše utiču na psihu. Mnogo više na neku fizički nedostatak. Jer opet povreda zaraste, mišići se ojačaju sve, ali na te barijere jako su retki oni ljudi koji posle povrede se vrate. Ja sam imao 4 teške operacije, znači bukvalno ja sam 4 godine bio u pauzi, jedan ceo olimpijski ciklus sam proveo u oporavku i to je, ali sam se svaki put vraćao sam se malo bolji nego što sam bio pre povrede. Uspevao sam to, ali sam isto tako i gledao puno šampiona i puno džudista koji su i u potencijalu i u rezultati u svemu bolji od mene, ali nikad se nisu vratili posle povrede. I kada sam pričao s njima i neka moja iskustva razmenjivo, definitivno su to neke psihičke blokade koje više ne možete da prebrodite, taj strah da će se to desiti, to predviđanje koje vi imate i predviđate, čim vi predviđate nešto što će se možda desiti, možda se neće desiti, vi odmah gubite fokus na sadašnji trenutak i onda gubite i mečeve i dosta često loše radite i mnogo je sportista zbog vrhunskih sportista i ogromnih talenata zaustavljalo i prekidalo karijere zbog povreda. Da, jasno, tome smo svi svjedočili. Srđane, vratili ste se iz Afrike, to moram napomenuti, često pominjamo ove olimpijske igre za koje skupljate normu, iz Afrike ste se vratili treći. Šta vas očekuje sad u narednom periodu? Odmora nema. Jeste, to je bio olimpijski kvalifikacioni turnir, Obali Slonovača, Afrika Open, to je moje prvo takmičenje posle 3 godine, zaista onako bio osjećaj malo čudan, čak sam onako i osjećao malo veću tremu i malo veći strah, verovatno zato što nemam tu takmičarsku rutinu, nisam se dugo borio, imao sam 3 pobede i 1 poraz, bio je to jedan dobar dan za mene, uzeo sam prve bodove za olimpijske igre i sada naravno nastavljam kvalifikacije, sada idu Grand Slamovi i Grand Prijevi, radit ću Grand Prix sledeći u Zagrebu u avgustu, zatim idu Grand Slamovi u Baku, u Abu Dhabiju i na kraju godine tokijski veliki Grand Slam. Nadam se da će mi zdravstveni status omogućiti da mogu to sve da ispratim i to je neki plan što se mene tiče. Takođe krajem godine imamo i prvenstvo Evrope, to je znači zvanično prvenstvo Evrope, ukoliko budem bio u dobroj formi, dobar,
volao bih da tu nastupim. Da, i očekujemo vas sa medaljima, to sigurno. Pa to je dosta ovako lagano reći, ali ono što sigurno... Ali nekako smo i navikli zbog toga. Ono što sigurno možete očekivati, to je sigurno da ću zaista dati sve od sebe što mogu u ovom trenutku, da ću dati sve od sebe i da zaista radim jako i teško i posvećeno, a da li ću uspeti da u ovim godinama pariram tim mladim tigrovima, to ćemo još videti. Srđane, u svakom slučaju, da. Mi vam želimo mnogo sreće i opet da se vidimo u studiju vikenda pa da pričamo i o tim četvrtim olimpijskim igrama. Hvala vam na ovom prijatnom razgovoru i svakako sa velikim zadovoljstvom ću doći sledeći put. Hvala. Očekujemo vas, hvala.